Dame i gospodo, sledeći na redu je dr. Nenad Krajinović iz SOX-a, Serbian Open Exchange-a, legenda srpskog interneta i de facto jedan od domaćina RSTOK konferencije, koji će nam pričati o temi o kojoj se ne govori često, problemima u domaćim internet mrežama. Gospodine Krajinoviću, izvolite, imate 20 minuta. Molim vas, pozdravite ga aplauzom. Dobar dan svima. Hvala. Problemi. Svi ih imamo manje ili više, a niko ne voli da priča o tome. Danas ćemo pričati malo o nekim problemima koji se vide sa SOX mreže. Pošto je SOX Internet Exchange, fokus ovoj prezentaciji će biti na protoku i oglašavanju prefiksa putem BGP protokola. Znači, BGP je osnova oglašavanja ruta na internetu, on drži ceo naš internet i svi oni problemi koji postoje kao u BGP-u su globalne prirode. Ili da kažemo ovako, svaka naša brljotina koju napravimo ovde momentalno se propagira po celom svetu. Dakle, moramo da budemo krajnje oprezni šta radimo sa BGP-em i kako ga koristimo. Pored samog protokola i konfiguracije BGP-a na našim uređajima, postoje i neke administrativne stvari koje moramo da odradimo kod RIPE-a da bi taj naš BGP funkcionisao onako kako želimo. Zašto govorimo o BGP-u toliko? Šta je to? Znači, protokol drži ceo svet, sve to funkcioniše, zašto se žalimo? Pa prva stvar, u doba kad je BGP definisan, on je definisan tako da slepo veruje svojim sagovornicima. Znači, sve što se dobije putem BGP protokola će biti automatski prihvaćeno i prosleđeno dalje. Nema nikakve provere validnosti oglašavanja, što znači da ja mogu da konfigurišem router i da kažem ja sam danas Google, sutra sam Akamai, prekosutra sam Microsoft. BGP će to sasvim lepo da proguta i da prosledi dalje. Kakve će biti posledice po funkcionisanje okruženja, to je već druga priča. Znači, mogu da se proglasim za bilo koji autonomni sistem i da oglasim šta god hoću. Kako se zaštititi? Pa tako što prijemna strana BGP od BGP protokola ima obavezu da kontroliše šta je to što se oglašava putem BGP. Naravno, odgovorni korisnici će da kontrolišu i šta oglašavaju ka susedima. Ali da kažemo, ako je s druge strane neko ko je zlonameran, mi smo ti koji moramo sami sebe da štitimo i da pažljivo kontrolišemo šta je to što nam se oglašava i da kažemo ovo prihvatamo, ovo ne prihvatamo. Ako to ne radimo, potpadamo pod nešto što se naziva BGP hijacking. Znači, neko će da oglasi tuđe prefikse, neko će da oglasi naše prefikse i da poremeti funkcionisanje naše mreže, servisa i sve ono što je vezano za to. Čisto da ne pričamo na pamet, zloupotrebe ima mnogo. Da kažemo, istorijski počelo se od 1997. godine, u Americi, kada je AS-7007 oglasio veliki deo interneta sa svojim originom. Naravno, to je direktno povuklo sav saobraćaj ka njima, saobraćaj njima gde da ode dalje. Krajnji rezultat, korisnici ne mogu da pristupe originalnom sajtu. Ili što bi korisnici rekli, ne radi internet. On radi, sve funkcioniše, ali ne radi kako treba, to jest ne možemo da pristupimo onome čemu hoćemo. Pa onda idemo malo novije. Naravno, ovde su samo neki, verujte, na godišnjem nivou su desetine i stotine problema koji se pojavljuju i koji ugrožavaju manji ili veći deo interneta. Znači, recimo, 2004. godina u Turskoj, Autonomy System 9121 oglasio je novih preko 100.000 ruta koje nisu njegove. Susedi su imali max prefix limit konfigurisan, to je oborilo BGP sesije, nema BGP-a, nema oglašavanja, rute se ne vide, mreža se ne vidi, ne radi internet. April 2010. AS23724 u Kini oglasio je 10% internet adrese kao svoje. Znači, deo saobraćaja je krenuo ka Kini. Koje su posledice toga? Pa, u zavisnosti toga kako se to konfiguriše, on može to da prosledi dalje ka odredištu, to je da krajnji korisnik i ne primeti da u stvari ne funkcioniše sve kako treba. Ali pošto saobraćaj prolazi kroz njegovu mrežu, prva stvar ima kompletan uvid u taj saobraćaj, a znate i sami da dobar deo
internet protokola su takozvani clear text protokol, znači direktno se vidi šta je to što se razmenjuje. Može da modifikuje podatke, može da napravi mnogo štete. Neki put je dovoljno i 1% adresa, ako su to adrese ovih najvećih, znači Microsofta, Googlea ili tako dalje, eto problema. Čak ne moraju ni tako veliki da budu, dovoljno da preusmjeri saobraćaj za neku banku i ta banka će biti u problemu do tog nivoa da može čak i da se propadne. Ako uspeju da provale naloge, da kompromituju banku, da ukradu novac i sve ostalo, vrlo izvesno da će ta banka posle toga propasti. Idemo dalje. 2015. AS47878, Malezija, oglasili su 179.000 prefiksa kao svoje. 2021. Myanmar AS136168 oglasio C klasu Twittera kao svoju. To je vezano za ciljano oglašavanje gde su hteli da zatvore Twitter u Myanmaru, je bila valjda neka vojna pobuna pa da blokiraju Twitter i tako dalje. To se propagiralo dalje, eto probleme. Jun 2019. AS701, veliki internet service provider, koristio je BGP Optimizer koji je imao bug u softveru i koji je oglasio veliki adresni blok, razbijen na blokove kroz 24. Pošto IP protokol kaže the most specific route first, te /24 rute su bile bolje od onoga što se izvorno oglašavalo, sav saobraćaj krenuo ka njima i eto problema. Dakle, ti problemi postoje, uopšte nisu retki. Ovde smo nabrali neke koji su ako zvučni, veliki broj ruta, veliki deo interneta, o tome i sami znate dosta. Ovde je jedna statistika iz 2021. gde vidite, da kažemo, na mesečnoj bazi koliko toga ima. Znači, ti incidenti stalno postoje i to je samo deo interneta. I moramo da vidimo šta možemo mi da uradimo po tom pitanju. Za dobar deo ovih incidenata, deo krivice pripada onome koji je kreirao taj incident, koji je napravio grešku, koja može da bude namerna ili nenamerna. Ali jedan deo krivice koji se često ne ističe pripada svima ostalim. Zašto ste prihvatili oglašavanje koje nije validno? Zašto niste filtrirali? Ako znate da nemate direktnu vezu sa Googleom, zašto ste od tog vašeg suseda prihvatili Googleove prefikse? Da, on je kriv što ih je oglasio, a ste podjednako krivi vi što ste prihvatili. Da su tu postojali filteri kakvi treba, to oglašavanje ne bi prošlo i ništa se ne bi desilo. Znate, stvari nisu tako jednostavne. E sad, čisto filtriranje po AS broju ne može uvek da pomogne. Ako posmatramo AS brojeve i ove primere koje sam nabrojao, oni koji su inicirali taj problem su oglasili te rute iz svog AS-a. Znači, ako ja imam BGP sesiju sa AS-om 50 i ako kažem mora da ima origin AS-50, ja ću prihvatiti sve pa ću prihvatiti ove rute koje ne valjaju. Znači, samo filtriranje po AS-u nije dovoljno dobro. Moramo da budemo malo precizniji pa da filtriramo i po IP adresama. Gde se svi te podaci nalaze? U internet routing registrima. Pa dobro, znači ja ću da filtriram i po AS broju i po IP adresi. Znači rešio sam problem. Ne baš tako lako. SOX recimo ima susjednog internet exchange-a, to je Netix u Bugarskoj. Kad se generiše filter po IP adresama za njihova oglašavanja, taj filter ima preko 2 miliona zapisa. Da li vaš router može da prihvati access listu sa preko 2 miliona zapisa? Mi smo probali sa Juniperom, verujte, počeo je da kmeće, što bi rekla mala deca. Nije baš tako lako sve to prihvatio. Znači, nije tako jednostavno čak ni primeniti sve te filtere. Ako je susedni autonomni sistem relativno skroman, relativno mali broj ruta, sve to jako dobro funkcioniše. Međutim, ako je neko veliki, onda smo u problemu. Ako koriste neki softver poput Birda, on može da proguta šta hoćete. I veliki exchange u svetu koriste Bird za takve stvari. Ali Bird nije na našim ruterima. Znači, treba nam još nešto što će nam omogućiti da taj naš BGP protokol zaštitimo.
Šta SOX može da pokaže, to jest šta je to što mi u SOX-u vidimo po pitanju BGP protokola i njegovih konfiguracija? Prva stvar, vidimo da značajan broj naših korisnika nema regularno popunjene podatke u RIPE bazi. Ovde vidimo broj prefiksa koji nam oglašavaju, a ovde je broj prefiksa koji ne prolaze naše filtere. Znači, oglasili ste nešto što nije u RIPE bazi zapisano da treba da stigne od vas. Da li je u pitanju nenamerna greška? Da li je u pitanju zaboravnost administratora da u RIPE bazi dopiše nešto? Ili je u pitanju zla namera? Nismo ulazili u to i nećemo da ulazimo u to. Svakome njemu je da to sam pogleda šta radi. Ali kao što vidite, toga ima i ovde. Znači, moramo da vodimo računa o tome šta oglašavamo, šta dokumentujemo u RAI bazi. Nije dovoljno samo da iskonfigurišemo router i da pustimo svet, neće proći dalje. Zbog svih problema o kojima sam pričao, sve veći broj provajdera primenjuje filtere i to dosta žestoko, bez ikakvih diskusija. Znači, možete kažete, znate, ja sam oglasio, da li ste ispravili podatke u RAI bazi? Niste, hvala, lepo, doviđenje. Nema priča o tome. Znači, moramo da vodimo računa o tome. Par konkretnih primjera. Znači, jedna ruta u IPv6 domenu oglašena, imamo AS path koji izgleda ovako, posljednji AS, to je Origin AS 24.409, kod RIPE-a stoji da ta ruta je deo šireg adresnog opsega, /29, i da potiče iz AS-a 56.910. Šta možemo da zaključimo iz ovog primjera? Pretposlednji broj u tom AS-u je onaj koji se odnosi na stvarnog vlasnika ovog adresnog prostora. Tako da može da bude situacija da je on deo adresnog prostora dao svom korisniku, taj korisnik ima svoj AS broj, ali to nije dokumentovano u RIPE bazi. A može da bude da je neko zlonameran rešio da se ubaci u komunikaciju pa kaže, ha, ruta je /29, ja ako oglasim /48, to je preciznije, ruta saobraćaja će ići ka meni, znači ja ću da preuzmem deo saobraćaja iz ovog šireg adresnog opsega. Dakle, SOX filteri su odsekli ovakvu ruku, rutu nisu je prihvatili i treba svi tako da urade. Sljedeći primjer, IPv4 adresni prostor. Oglašeno je /24, vlasnik AS 62.224, međutim, origin je 65.001, privatni AS. Opet na drugom mestu se pojavljuje pravi vlasnik ovog adresnog prostora. Da li je provider dao korisniku, recimo, deo adresnog prostora, koriste interno privatne AS-ove, zaboravili da obrišu taj 65.001, izašlo je oglašavanje koje nije validno, nije prošlo filtere. Mada, što kažu, ako posmatramo, verovatno je ispravno, ali uvijek postoji mogućnost i da je zla namera u pitanju, što ćemo na jednom primjeru i videti kako to izgleda u praksi. Treći primjer, opet imamo oglašavanje /24, origin 29.074, vlasnik 35.916. 35.916 se ne pojavlja u AS-patu nigde. Koji je zaključak? Zla namera. Haker pokušava da napravi darmar. Vrlo moguće. A pošto je nedostatak IPv4 adresnog prostora, možda je neko prodao C klasu koja ima ne tako malu vrednost, a su zaboravili da ažuriraju podatke u RIPE bazi ili konkretno ovde RADB baza, ima više tih baza koje se koriste. Znači, tog neregularnog oglašavanja ima dosta. Ako u suštini to validno, u problemu je vlasnik tog adresnog prostora, jer neće imati globalnu vidljivost, neće funkcionisati komunikacija kako treba, samo zato što nije ažurirao svoje podatke. A s druge strane, evo ga jedan primjer gde možda bude u pitanju BGP hijacking koji sve to radi. Još jedan primjer koji, da kažemo, pokazuje nešto što je na izgled validno, u stvari u pitanju zlonamerna aktivnost. Pre nekih možda godinu i po,
deo mreže univerziteta u Nišu nije mogao da pristupi Yahoo servisima. Javili su nam se, kaže, preko vas vidimo Yahoo, mi smo oglasili sve što treba, ne vidimo što treba. Proverili smo i da, naravno, oni koriste AS13303, imaju B klasu 16099, oglašavaju tri prefiksa, znači celu B klasu i dve rute kroz /17, jednostavno tako su rešili da oglašavaju svoju mrežu. Kontaktirali smo Yahoo, oni su rekli da, sve u redu, mi imamo /24 rute kod nas. I one potiču iz AS13300. Znači, ako pogledamo Origin AS, ako pogledamo sve rutu, deluje da je sve u redu i oni su slali saobraćaj na tu drugu stranu, to jest pravi vlasnik adresnog prostora nije mogao da koristi Yahoo servise. AS203974 u tom trenutku je bio registrovan neku firmu u Rumuniji. Sad ako pogledate kod RIPE-a, taj AS se ne vidi, to jest blokiran. Očito da je bila u pitanju zlonamerna aktivnost. Problem je prijavljen Yahoo, pokazano ko je vlasnik, rečeno da AS13300 nema nikakvu vezu sa AS-om 203-974, da to oglašavanje nije validno i oni su momentalno to ukinuli, blokirali to korisnike i sve je naprosto naravno proradilo. Dakle, na prvi pogled deluje da je ispravno. Svako snosi deo krivice. Prvo, Yahoo je prihvatio rutu koja ne postoji u internet registrima. /24 ne postoji kao ruta. Root object sa /24 ne postoji. Druga stvar, u internet registrima nigde ne stoji da AS13300 ima vezu sa AS-om 203-974. Pa samim tim ne može da se pojavi ruta koja dolazi sa te strane. Pošto u tom trenutku Yahoo nije imao, da kažemo, adekvatno primenjene filtriranja ruta, krajnji korisnik ovde nije mogao na jedno vreme da koristi njihove servise. Ovo je konkretan primjer. Toga ima na dosta mjesta. Znači, molim vas, držite ažurne svoje podatke u RIPE bazi. Kreirajte root objekte za sve ono što hoćete da oglasite da bi to vaše rutiranje, da bi ta vaša mreža funkcionisala kako treba. Šta sve možemo da uradimo da bismo sprečili ovakve događaje? Ne možemo da nateramo sve operatore da filtriraju BGP oglašavanja koja primaju. Znate i sami kako internet funkcioniše, svako je gazda u svom dvorištu, može da radi šta hoće. Kad bismo svi poštovali neka zajednička dogovore, sve bi to bolje funkcionisalo, ali u realnosti to nije tako. Ono što možemo, možemo da vidimo šta mi oglašamo ka drugima i da kontrolišemo šta drugi oglašavaju ka nama i da sprečimo propagaciju loših prefiksa preko interneta. Druga stvar, da koristimo RPKI, digitalno potpisivanje prefiksa, što je nova usluga, relativno nova usluga koju je RIPE uveo. Naravno, to nije garancija da će sve to na kraju da radi kako treba. Znači, kao što rekoh, za svaku rutu koju hoćemo da oglasimo, moramo da imamo odgovarajući RIPE root object zapis. Ako smo kreirali /23, to ne znači da možemo da oglasimo sad /24 koji je podskup tog našeg /23. Mi smo kreirali ovu rutu i samo /23 će biti validno i kao tako biti prihvaćeno. Znači, moramo da kreiramo i ove /24 prefikse. Onaj deo koji smo videli tamo na čuvanoj tabeli šta SOX odbija, dobar deo tih odbijenih ruta su upravo ovaj slučaj. Nema adekvatna ruta kreirana, a u suštini to je validan saobraćaj. Druga bitna stvar, moramo da kreiramo import-export zapise da bi se tačno videlo sa kojim autonomnim sistemima imamo BGP sesiju i šta od koga prihvatamo. I to treba uraditi kako za IPv4, tako i za IPv6 zapise. Ovde je primjer samo neki koriste RPSL jezik, formalni jezik koji je RIPE razvio za tu namenu, omogućava jako detaljno dokumentovanje onoga što hoćemo da oglasimo.
Kao što za IPv4 rute kreiramo root objekte, tako za IPv6 kreiramo root 6 objekte u RIPE bazi. I ono nešto ne treba zaboraviti, za IPv6 adresni prostor najpreciznija ruta je /48, znači /64 i tako dalje neće biti prihvaćeno, već samo ova ruta, znači do /48. Kako generisati filtere? Možete ručno, što je zametan posao, ili korišćenjem gotovih skripti. Ovde su izvučene neke tri najčešće korišćene, koji će vam za razne platforme, znači za Cisco, za Juniper, za Bird, imam još nešto, neka varijanta, znači u odgovarajućoj sintaksi povući podatke iz RIPE ili RADB baze i izgenerisati potrebne filtere koji samo treba da posle primenite na vašim ruterima. Pa reći još o RPKI potpisivanju. Ono zašto je kod RPKI bitno, znači to je da kažemo sljedeći korak, da vi digitalno potpisujete rute koje ćete oglašavati, imate mogućnost da definišete max length rutu. Znači, ako se vratimo na primjer Niškog univerziteta, možete da potpišete da najpreciznija ruta će biti /17 i ništa preciznije od toga ne oglašavate, što znači da bilo koja ruta koja se negde pojavi, tipa /24, /23, /22, neće proći RPKI validaciju i bit će odbijena kod onoga ko to filtrira. Znači, na nama je da uradimo sve što možemo da bi dokumentovali ono što mi želimo da oglasimo, a da se nadamo da će svi ostali to koristiti da na validan način filtriraju oglašavanje. RIPE je samo jedna od dostupnih Internet Routing Registry baza, druga je RADB na Merit univerzitetu koju dosta njih koristi. Situacija je takva da nisu sve te baze 100% ažurne, uvijek nešto može da procuri, ali da kažemo još uvijek ima mnogo prostora za unapređenje ažurnosti toga da bi sve to funkcionisalo kako treba. Šta uraditi? Kao što rekoh, prva stvar, kreirati sve potrebne objekte u RIPE bazi. Druga stvar, digitalno potpisati rute koje se oglašavaju. Znači, to je 5-10 minuta posla da biste mirno spavali. Implementirati Manners preporuke. Manners.org, odete tamo i detaljno opisano šta sve treba uraditi. Primeniti filtere na BGP oglašavanje u odlaznom i dolaznom smeru i voditi računa da sve to bude ažurno. Znači, to jednom uradimo, mislim, pa smo završili posao za sva vremena. Nažalost, nismo, to mora s vremena se ažurira u zavisnosti od toga šta se menja. I postaviti max prefix limit na svim BGP sesijama. Ako se nekome desi da mu nešto procuri, da pogreši, imaju bagovi na kraju kraja, da on pogreši, postoje bagovi na tim uređajima. Da nešto proleti što ne treba, sa max prefix limit ćemo oboriti tu BGP sesiju, staće saobraćaj, bolje da stane nego da napravimo neku drugu štetu gde će nešto mnogo više od toga na kraju možda stati. Pošto smo rekli da se SOX bavi i protokom saobraćaja, nešto par reći, znači SOX se drži pravila da svoje kapacitete linkova proširuje kada neki saobraćaj dobaci do 50% nominalnog kapaciteta. Nismo to izmislili, to rade Google, to radi DSX, pa kad rade velike, ajde i mi da to usvojimo. Druga stvar, kad god imamo tehničko-finansijskih uslova, u smislu se to košta da to može da se plati, linkovi između SOX-a i korisnika su redundantni. Što znači da imamo duplo više od onoga što nam je potrebno za neko normalno funkcionisanje. Što kao krajnji rezultat daje da SOX-u se do sada nije desilo da su nam linkovi bili zagušeni zbog nekog iznadnog skoka saobraćaja. Imaćemo kasnije jednu prezentaciju na temu tih naglih skokova saobraćaja. Tako da, kad govorimo o problemima, definitivno protok kroz SOX mrežu nije problem, ali postoje neki drugi problemi o kojima smo pričali. Ja bih imao toliko, hvala na pažnji. Ako ima pitanja, tu sam i sad i tokom trajnosti. Hvala gospodine Krajinoviću, koliko vidim na YouTube chatu nema pitanja, ako imamo neko kratko pitanje iz publike, malo probijamo agendu, ako imate pitanje, dignite ruku. Nema pitanja, izgleda da je sve jasno.
Kad nema pitanja, ili je sve jasno, ili ništa nije jasno. Nadam se da je ovo prvo. Hvala vam još jednom. Hvala. Še. Hvala.